Bilu nije došla? Ne. Što? Što? Što, jesi nervozan? Ne. Ne, tako se čini, ali ako kažeš da nisi, onda... Ne, dobro sam. Wow, kako si lijepa! Nije li prelijepa? Što je bilo, tata? Ništa, zašto, što? Ne sviđa ti se? Sviđa mi se, kako mi se ne bi sviđalo. Sviđa mi se. Jako je upadljiv, jako kratak i jako uzak. Sviđa mi se. Jako si lijepa, jako si lijepa. Jako sam sretna u ovoj odjeći. To je odlično. Kreni, ja ću odmah. Da, tata. Pusa? Da, dobro. Jako te volim, mislit ću na tebe i zovi me kad ti dosadim, može? Dobro? Da. Budi miran, Herman, ja ću je paziti. Ma miran sam. O, dobro. Ti ćeš ju paziti? Da, ja ću je paziti. Onda mogu biti miran. Što? Ne, ništa. Ne sviđa ti se moj kostim? Ne, molim te, sviđa mi se. Dobro. Lijepo izgledaš, Anđi. Puno hvala. Dobro, dovest ću je kasnije. Budi bez brige. Ne prekasno. Može kasnije, ali ne prekasno. Bog, bez brige.